Leka posle 100 godina, kaže gospodin Milane, da li možete precizirate ko su za vas srpski intelektualci? Ako su to članovi SANU, stare prodane duše, drugosrbijanci skloni kvislinštvu ili patriote sklone trpanju u sopstveni džep. Za mene nema srpske inteligencije, sve što ima cenu nema inteligenciju. To je onda roba, manje ili više potrošna roba. Na te sam, upravo si, na te sam intelektualce mislio i upravo si. Oni zaista nisu srpska inteligencija, ako su inteligencija onda su samo to, a srpska nisu. Na njih sam mislio. Ali Srbi se vrlo često oslanjaju, kad je politika u pitanju, i na glumce, i na pisce, reko pisac, šta je politika. Zapravo nas ubi. Ono što nas ubi kroz te naše intelektualce su sljedeće stvari. Prvo, to su tipovi koji su sujetni kao mlade glumice. Ubi ih sujeta. Drugo, statička slika sveta koju oni prodaju. Oni imaju načela i principe. Znate, život ide. I sad, to je kao da si sad namestio nišan, ne mrdaš i čekaš da zec dođe sam ispred nišana. Ne biva tako, ti moraš nišanom da juriš zeca. Naši intelektualci imaju principe, načela, politički sistem i sve što se ne uklopi u tu njegovu mrežu, to ne valja. A kad se ne uklopi, onda treba da se uklopi. On kaže, treba društvo se saobrazi tome. Ne. Teorija mora se saobrazi društvu i da se menja kako se društvo menja. To robovanje da postoji savršen model je idiotsko, a niklo je unutar srpske inteligencije. Ne postoji politički sistem koji je večan. Njemu treba podešavanje i najboljem političkom sistemu treba podešavanje, reglažom mu treba svaki 5 ili 10 godina. Jer život se menja. Život je večito promenjiv. Ne postoji model za štrojenje života. To je ono što mi hoćemo. I onda je svakom praktičnom političaru, kao što je Vučić, koji je, što se toga tiče, daleko iznad svih koji su ovdje bili od 5. oktobra do danas, onda je praktičnom političaru vrlo jednostavno da se bori sa takvim mozgovima koji imaju statičku, usporenu sliku sveta. Da, ne govorim da može se igra njihovim ličnim interesima kako hoće, ovom daje, ovom uzmi. To je posebna priča. Ali, njemu je vrlo lako. On je praktičan tip koji svakog dana, svaki dan mu je drugačiji. On je super moderan, on je Formula 1 za Srpsku akademiju nauka i umetnosti. Koja i dalje sere o načelima, ali kad predsjednik akademije kaže treba predati Kosovo, svi srpski akademici šuš. Ni Matija Bećković, ni Kosta Čvoški, nikomu kaže šta bre pričaš. Ne, svi imaju neke svoje male interese tu i to je ono, razišlo im se znanje sa životom. Po više osnova, razišlo se sa življenjem uopšte, i sa njihovim ličnim životom, jer za njihov lični život treba puno para, puno ovoga, onoga, i kad dođe ili to, ili znanje, on kaže, daj, da uzmem kolekcionišem još neku paru. I to je srpska inteligencija, ne se lažem uopšte. Milanče kaže, Milane, da li to važi samo za politiku ili generalno da teorija mora se prilagođava životu? Pošto van politike, to možda ima vrlo zanimljive posljedice. Ma, slušaj, život je prvo i posljednje. Život može i bez teorije. A teorija bez života ne zna šta će. Kad god se pitaš oko nečega, šta je, uvek pomisli šta je starije. Da li je starija, recimo, krv ili novac? Šta je starije? Šta je prvo bilo? I onda će ti biti jasno ono što je starije, ono je večnije, ono je upornije. Na kraju krv uvek slomi silu novca. Zato što je drevnija, starija. U jednom trenutku to izgleda tako neće biti, ali na kraju bude. E sad ovo kaže, da li teorija mora da se prilagodi? Mora. Desi se, odbijaju recimo da teoriju, evo, Einsteinova teorija relativiteta, pokazuje da zapravo kad je primeniš, nešto nije u redu, u kosmosu nedostaje 95% mase i energije. To nije da mu nedostaje 5% pa se teorija malo doglavi, nego fali 95% mase i energije ako je tačna Einsteinova teorija. Šta rade doktrinari? To važi u oblasti društvenih nauka isto. Za demokratiju isti princip važi potpuno. I što, brate, lepo izmisle tamnu materiju i tamnu energiju, rešen problem. 95% energije i materije u kosmosu su tamna materija i tamna energija, tačka. Spasena teorija. Je li neko video tu tamnu materiju i energiju? Ne, brate. Ali spasena je teorija, to je najvažnije. Tako se spasa i demokratija. Ne veze da li ona daje rezultate, ne daje rezultate. Važno se spase teorija. To su doktrinarni umovi.
I zato umovi kao što su Vučić i ovi mogu takve da rade kako hoće. Jer oni nisu ograničeni nikakvom teorijom. O tome se radi. Jedino čime su ograničeni što moraju služe strancima, inače da ne moraju da služe strancima, oni bi tek pokazali šta umeju i znaju. To mi se grdno varamo u pogledu mnogih stvari. Grdno se varamo. E sad, primat teorije i šta je starije, teorija ili život? Pa život je prvi i posljednji, Milanče. Nema, on je stariji od svega. Nemaš ti tu šta sad izmišljaš teorije. Na kraju kraja, teorije su uvek se javljaju u pozna vremena. Vi nemate teorije vladanja u Grčkoj pre Sokrata i Platona. Iako tad Grčka 500 godina ima iza sebe istoriju, vi poznatu istoriju. Vi nemate teorije vladanja ni na zapadu pre baroka. Svi su vladali bez teorije, a onda se pojavljuje teorija. Zašto? Civilizacija stari. I sad svaka stara civilizacija ima sisteme, neko vreme proizvodi sisteme. Tako su Platon, Aristotel imali sisteme, ali posle Aristotela više nema sistema u grčkoj kulturi. Tako i ovo, posle Marksa više nema sistema na zapadu. Gotovo, vreme sistema je iza nas, vreme nauke je iza nas. Ovo što mi živimo danas je vreme tehnologije, ali ne nauke. Život, onakav kakav je, slep, kao ona biljka kad probije kroz beton, ona ne zna, znate, to je da je pritisak u semenu, kad se napije vode 200 atmosfera, probija beton. Život je najstariji i uporan, moćan. Prolazi vreme teorije, ono je iza nas. To što još postoje teorije, to je ono što kaska za zbivanjem. Vraća se ponovo gola sila, gola batina ponovo ulazi u upotrebu kao osnovna politička kategorija. To je ono što nijedan intelektualac ne može prihvati bez da se zgrozi, bez da pati, bez da mu duša krvari. Ne može da shvati da je batina početak i kraj. I sad oni stalno daju savete životu kako treba da izgleda. Isto tako ovi crnorisci. Ja gledam ga živi u manastiru, a sve znam. Mogu biti priča o nuklearnim podmornicama, a živi u manastiru. Oni su arogantni, beskreno arogantni, jedni bezveznjakovići. I onda krenu da lupetaju, pa kao ako treba, pa. Znači, ima onih koji su možda moralno i drugačije superiorni, oni asketi, koji tamo idu ritmici, koji negde na Svetoj Gori jedu korenje i bobice i odriču život, uopšte kao koncept. Ali šta mu daje snagu da jede bobice i korenje? Pa baš život. Život je jak u njima, zato mogu se poseru po njemu. Da je život slab u nekoga, ne može da ga odrekne. Tako je svet sazdan. Prema tome, život je stariji od mišljenja. Paramecijum uopšte ne misli o živi. Ali postoji obrnuto. Živeti se može, misliti se ne mora. Ali da bi se uopšte mislilo, mora se prvo živeti. Dakle, ne postoji misao koja je data u slobodnom prostoru, nego uvijek ima nosioca, fizičkog nosioca misli. Prema tome, prvo opstati, prvo se održati, pa onda praviti akademiju nauka, biblioteke. Moj drugar jedan sa Facebooka navodi citat nekog američkog pisca koji kaže kako rat uništa narode, pravi od njih zombi. Sad vrlo slobodno, komotno citiram to jer nisam, ne mogu sad setim detaljno kako to izgleda i tako. Zapravo pacifistička je jedna priča. Te pacifističke priče, antiratne priče, one su uvijek vrlo interesantne. Samo što život i budućnost pripadaju onome ko nosi batinu, a ne onome ko laje na njega zato što nosi batinu. To je tako. E sad, a mi ako smo zamislili svetski mir, kao da smo ga stvorili. Mi nemamo distancu. Srbi nemaju dobru distancu između mašte i realnosti. To što smo mi zamislili nešto ne proizvodi nikakvo dejstvo u životu. Ali mi ne mislimo tako. Mi smo magijsku svest imamo o svemu. I to je to. Da nema ovo malo što je ostalo u nama od slovenskog nasljeđa, od staroslovenskog nasljeđa, da nema to malo da nas još koči, da nas zadržava. Pogrebni običaj, svadbeni običaj, kucanje u drvo, vezivanje crvenog konca oko ruke, te magijske neke radnje koje se
vuku davno, davno pre hrišćanstva postoje među slovenima, da nema toga, mi bismo davno ljosnuli, davno nas ne bi bilo. Jer nama naša svest, dakle ovaj budni deo bića, naše razmišljanje, uopšte ne smeta da propademo. Mi sve što smo mislili, pogrešno smo mislili. Usrali smo sve što smo mogli. Dok nismo mislili, dok smo sledili kulturni obrazac, mi smo opstajali u istoriji. Kako počeli smo da razmišljamo, propadao smo. Nažalost je to tako. Ja kad god vidim nekoga da kao da kucnem u drvo ili ne znam tako nešto da kaže, i kad vidim pogrebne običaje, kad neko prospe vino na grobi i tako dalje, to je kao kad se duša onako bolno seća svog detinjstva. To je naše detinjstvo. Mislim da samo to još drži u igri. Sve drugo, propast. A krenemo da razmišljamo o nečemu, evo ga, odmah izranja neko pametan koji će, nije to baš tako, da ali, i tako dalje. Ja pričam neku priču, skoro sam pričao neku priču Ničevu. I zapravo nisam naveo da je Ničeva, jer meni je bez veze svaki put kad pričam, kažem ovo je rekao, ovo je rekao, ne, pričam to kao neku slobodnu interpretaciju nečije priče. Ja pričam neku Ničevu priču i posle toga stiže poruka. Mislim da gospodin Milenković nije u pravu. Ja kažem, sine, Milenković možda nije u pravu, ali ovo je Ničeva priča. A to što je svaki drugi Srbin pametniji od Ničeva, to nije Ničeva problem, to je naš problem. Što svaki drugi Srbin misli da je pametniji od Ničeva. Samo eto, nije slučajno napisao ništa, inače sad kad bi seo, zaprepastio bi sve svoju pameću. Ljudi, ne smete da verujete ono što vam mama priča. Mama vas voli, pa vam priča da ste lepi, da ste pametni, da ste ko filmski glumac i tako dalje. Pusti te fore. Pusti te fore. Gde je srpski Niče? Evo, nemoj dalje, za 200 godina unazad. Od Karađorđa. Gde je srpski Niče? Gde je srpski Špengler? Gde je srpski Hegel? Nema. Srbija ima jedno pola miliona političkih teoretičara, ali nema ni jednog veće vrednosti. Jer sve što smo mogli pogrešno da pogledajte samo horde srpskih intelektualaca ne mogu približno da zabodu šta će se dešavati u stvarnosti. Jer oni ne ispituju život. Oni ispituju svoje mišljenje o životu i tu prave kapitalnu grešku. On ispituje ne demokratiju kao politički oblik, nego ispituje svoje mišljenje o demokratiji. To je to katastrofa. Znači, katastrofa. Srbija nema jednog političkog teoretičara, osrednjeg, ne velikog. To je to. Zato kogod ima, ne Čekić, nego onaj mali, onaj za minerale, onaj sitan, koji iz Bekstova i Šošenka, on može nas čuka u glavu. Jer je gazda nad nama, mi ni to nemamo. Nama bi komotno moglo da vlada ovakvi kakvi smo pametni, 50 Engleza bi moglo vlada nama. A što smo pametni, što smo lepi, što sve znamo, što sve umemo, bruka. Kaže, Milka, nije to ona deonica što se razvukla kao sudna krpa, ovo je nešto novo. Pa dobro, Milka, nove rupe svaki dan, istorija nije stala sad. Još traje to. Kaže, potonula, ulegla, jer su ovi iz 2006. godine, kako reče neki službenik koji se razume u tle kao Marica u razboj, dalje on nastavlja priču da su čak i njihovi eksperti radili ekspertizu zemljišta, ali je do sleganja došlo zbog obilnih kiša. E, tu je trebalo kukuruz posejati. Ali tada neki stari gospodin reče da se to nije desilo od kad su dinosaurusi napustili planetu. Bilo kako bilo, tu budalaštinu ćemo platiti i mi. Pazi, put Beograd-Niš, ja mislim sad, nemoj mi veruješ, po deonicama je otvaran, ali ja sam prema Pojatama zbog Kruševca išao, mislim da već 77. 8. negde su rađene deonice autoputa. To je 40 godina, evo ga, kiše padaju 40 godina i nijedna ga nije podlokala. Je li tako? Jeste, pokvaren je asfalt, ima oni kolotraka, kako se zove. Naravno, dugačka je upotreba. Neki dan sam vodio sina mlađeg, nije nikad bio, vodio sam ga u Sava centar. Onolike kiše padoše njega izgleda ko lutka unutra i danas. 42 godine kasnije. Ne 2006. nego 77. godine. Pa šta ćemo sad da radimo? Tad nisu padale kiše, šta? To su izgovori. Izgovori bednika, izgovori jajara. Pala kiša, sjelo sunce, to ko futbaler, promaši penal pa gleda u kopačku nešto, nije mu kopačka kako treba. To su ti te fore. To je srpski izgovor.
To je srpski izgovor. Ovdje nikad niko nije prihvatio odgovornost. Ja ne mogu setim da je neko izašao u javnu sferu i rekao, je jebi ga, pogrešno sam uradio proračun tu i tu. Ne, svi su savršeno uradili. Ali eto, sudbina reka je jedna zmija koja se izlije i tako. To što nema nasipa, pa jebi ga, sudbina. Ali reka je zmija. Mislim, srpski izgovor. Ljubiša kaže, pozdrav Milane, odličan ti je tekst Neplivači, lepo, kratko i jasno si opisao kako su stvari jednostavno izgledale i paralela danas sa našim poimanjem borbe. Praktični Englezi i naše uzdanje u Boga, Ruse i ostalo. Prethodni tekstovi također su veoma dobri i poučni. Hvala ti, Ljubo, dvostruko ti hvala, znaš bo čega, ali šta hoću kažem, tekstovi, ono što ja pišem, nisu epohalni, nego su realistični. Ja prosto imam neki bug u sebi, imam neku manu, kao čovjek valjda imam neku manu, i ja zaista ne vjerujem u magijske stvari, ne vjerujem da će to što se molim Bogu da otera ovaj Viking odavde. Možda hoće, možda su u pravu svi ovi drugi koji kade, ali ja ne vjerujem. Ja sam nekako hladnjikav čovjek, nikad nisam zaigrao kolo, nikad nisam zapeo u kafani, nikad nisam čašu razbio, hladan sam. Znači. I onda valjda zato teško vjerujem. Onda mi je mnogo teško da poverujem da će sad Bog i Rusi da nas spasu od Vikinga. A i kad pogledaš istoriju, nikad nas Bog i Rusi nisu spasli. Spasu nas Karađorđe sa Jataganima i Kuburama. Molili smo se mi i dotle. Znaš, tako da, da eto, ja mislim da sam samo realističan, da prosto uopšte nema tu neke dubine, nisam ja sad neki filozof veliki, neće to na Srbe. Nego prosto registruješ pojave onakve kakve jesu. Znaš, to ti je kao seljak koji gleda gradonosno oblak i kao, Bože, nemoj da padne. Pa ono, mora negde se istrese, ne mora na tvoju kuću, ali negde mora. Džabe se moliš. Molili se, ne molili, kiša pada, sunce sija i tako dalje. Ono zašto su se nekada narodi molili, dok su postojali plemenski bogovi, to je još imalo nekog smisla. Ti se moliš Bogu da grad ne padne na tvoje selo ili na tvoje pleme. A će padne nekog drugog, ma jebeti se, nek padne. Tu je smisao plemenskih bogova. I stvarno neka ti promaši grad. Ali da grad promaši Srbiju, to ne desi nikad. Da grad promaši pravoslavne, to ne desi nikad. Tu je ta razlika. Plemenski bogovi su uži bogovi gdje ti poštuješ sebe kroz njih, njih kroz sebe, oni žive tu pored tebe, u vodama, u šumama, u pećinama, to su tvoji bogovi, tvoje vile i to je to. A sad ti veruješ u apstraktnog kosmopolitskog boga i zamoliš ga da Rusi dođu te spasu. Ma daj. Mislim, to ko je čitao Dostojevskog, srećom rusofili to ne čitaju. A ko je čitao Dostojevskog, zna. Njegovu raspravu iz braće Karamazovih, izvanrednu raspravu sad iz prve knjige o ruskom vojniku koga su zarobili Tatari i odrali ga živog. I sad, zašto nije tražili su njega pređi u islam da se spasu, on nije hteo da pređe u islam. I to je jedna vrlo simpatična teološka rasprava šta bi se desilo da je prešao u islam i tako dalje. To zašto ga Bog nije spaso, kaže da je taj vojnik imao malo vere. Ako je tačno u Bibliji ono što kaže, ako imaš malo vere u sebi, reci ovoj planini, to Isus kaže. Reci ovoj planini da se pomeri, ona će se pomeriti. Pa Dostojevski kaže, dobro, što taj vojnik, ako je već toliko veru u Boga, da ne promeni veru, jeli? Ako već toliko veruje u Boga, što nije rekao planini siđi i ove Tatare podavi i veselo otišao. I Dostojevski je video te rupe u veri. Naravno, moderni srpski pravoslavci su savršeni, oni sve znaju. Dostojevski nije znao sve, a ovi sad što su čitali Svetog Nikolaja znaju sve, a Dostojevski, eto, njega su mučile sumnje. Mali um, nije kao Nikolaj Velimirović, šta se radi? Neće to na svakom. Vlada kaže, ti stvarno nisi odavno bio na nekoj svadbi, kaže, srpski Špengler Dejan Lučić, a srpski Niče, tvoj prijatelj Dragan sa 8 fakulteta i 4 doktorata. A što ne zoveš Dragana ponekad u emisiju, jeste? Ne zezaj. Volim sad da preslušam neku tvoju staru emisiju i onda se pojavi ona hoštoplerka Milica iz Zavetnika, pa padnu hvalospe i slušalaca, prava srpkinja, hrabra, pametna, prelepa, poštena itd. itd. Sada ja ne mogu kažem da je ona hoštoperka ili nije, šta znam. Ali suština cele priče u tome deklariši se kao Srbin. Evo ja sada krenem da kenjam
Ja, evo, Milan, mene je srpstvo, ja volim Srbiju, ja sam patriota. Garantujem, 15 dana iza toga duplo veća slušanost. Jer ljudi vole deklaraciju, deklarišeš se. Ja sam veliki Srbin, a mene sramota to da radim. Sramota me to da radim. Prosto, eto tako. Da ja nosim ovde Milan Srbin majicu, šta radim, šta sam ja klovan? Drugima, mnogima ne smeta da budu klovnovi, mislim, prosto ljudi nisu načelno protiv toga. Pozdrav za sve, kaže Lošmi, u par emisija je pričano kada je prostor Kosmeta bio srpski, a kada ne. Rešio sam da konsultujem školski istorijski atlas. Već u 9. i 10. veku delovi Kosmeta su bili u sastavu Raške. U državi Stefana Nemanje veći deo Kosmeta bio pod njegovom vlašću. Stefan Provenčan je svoju vlast proširio na Prizren i dobacio skoro do Skoplja. Inače se ne slažem s konstatacijom da se izjednačavaju Kosmet i Indija. Kosmet su Srbi naselili i to ostavili svoj trag. Englezi su Indiju zauzeli i izrabljivali njeno stanovništvo. Srbi su oslobodili Kosmet, bolje rečeno Srbe koji su tu živeli i Englezi, a Englezi okupiraju Indiju. Opet nije isto. Nije isto zauzimanje Irske i odnos prema Ircima i zauzimanje Indije i odnos prema Indijancima od strane Engleza. U Indiji nije bilo Engleza, a na Kosmetu je bilo Srba. Milošu, potpuno je sve jedno da li negde postoje Srbi. Ti opet imaš jednu, ili da li istorijski nešto pripada Srbima, imaš jednu statičku sliku sveta. To je vrlo teško ispraviti kod ljudi. Kosmet nije naš u odnosu na to da li je pripadao nama ili da li na njemu ima Srba. On je postao naš jer smo imali snagu da ga otmemo. Da li ćemo mi to sada zovemo oslobođenjem, osvajanjem, otimanjem, potpuno je sve jedno, zaboravi terminologiju. Vojska ga je uzela. To je poenta cele priče. Kosovo, istorijski, da li je naše? Od kog veka je ono naše? Potpuno je sve jedno. To što nam je pripadalo u srednjem veku ne mora nam pripada više nikad. Ajde onda, pošto nam u 9. i 10. veku nije pripadala Vojvodina, ajde da otkačimo onda. Šta će nam Vojvodina ako nije pripadala u 9. i 10. veku? Šipak malo. Ne bismo je dali. Prema tome, te priče su statičke. One su na neki svoj način simpatične, znaš, ali su statičke priče. One nemaju nemaju ozbiljnu vrednost. Jer ti ako nemaš snage, nemaš moći, ti slobodno pričaj da je nešto tvoje, ali veliko je pitanje da će sad neko ti da to samo zato što je u 9. i 10. veku bilo tvoje. Razlika između Engleza i nas nije u tome da li je tamo živelo Srba, a tamo nije živelo Engleza. Kako veze ima? Jel možeš ti da uzmeš nešto ili ne možeš? Potpuno je sve jedno. Neka u Indiji nije živeo jedan Englez. I oni imaju svoju priču. Ne kažu oni, mi smo natrtili Indiju zato što smo lukavi i namazani i imamo flotu. Ne, mi smo im doneli kulturu, civilizaciju. To što je indijska kultura starija od kineske nema veze. Englezi su im doneli kulturu. To je tako. To je vrlo, ja znam, Milošu, da je to Srbinu teško tako razumeti. Jer nama su stvorene matrice u školi. To je star, Dušano carstvo, to je nama pripadalo. Bre, imaš kuću, sutra može ti ne pripada. Kuću u kojoj si se rodio, sutra može ti ne pripada. A kamoli Kosovo iz 10. veka? To su vrlo simpatične priče. Mislim. Dobro, ništa specijalno. Da. Kaže, Vojvodino, srećan ti rođendan, stvorena je 45. kao plod antifašističke borbe, a zatim se ujedinila sa Srbijom. Ako tako kaže Nenad Čanak, onda je sigurno tako. Jer pričajući te priče, svakako nije postao siromašniji, znači da te priče rade. To tako ide. Dobro. Nebojša Stefanović kaže, Vučić je prisluškivan još od 95. do bez ikakvog naloga suda. Za njegovo praćenje je bilo izabrano 10 do 12 ljudi. Ma, između 1000 i 2000 ljudi. Izabrano za njegovo praćenje i tako da. Jao, nešto. To tako ide. Dobro, e sad, Aleksandar Vulin daje kontra izjavu suprotno od ovih brndova. Kaže, Srbija je značajan i pouzdan partner NATO pakta i ima pravo da se naoružava.
Srbija je značajan partner NATO pakta, a ima pravo da kupuje cipele, recimo. Mislim, izjava je tipično ova novoserbska, zovite kako hoćete, ali stvarno ono, to su minijature nekih bezvezarija, to čovjek ne može posmatra ravnodušno. Vidite, neke bezvezarije koje su savršene. Jedna kultura govora koja se podigla do neverovatnih visina. Ana Brnabić može nam priča sat vremena da vam ne kaže nijednu informaciju. Vulin do pola rečenice kaže danas je lep dan, a od pola rečenice a sutra je zeleno. Ma veze. Oni su se izveštili, Vučić isto, kad krene kulta očima, ja očekujem ovo, pa ako padne kiša, pa to je potpuno bezvezne stvari. I ljudi to shvataju ozbiljno. Todo Kurtović, neko mi je pomogao, je bio jedan funkcioner Saveza komunista Jugoslavije koji su oterali zato što lupu gluposti. A Todo Kurtović je bio Ciceron za ove danas. Pa ti vidi. Tako valjda mora bude. Bilo kako bilo, hvala vam što ste bili sa mnom. Što kažu moji Hruševljeni, će se sretnemo sutra u ovo isto vreme i želim vam prijatno popodne.